Panie Vodiciese, Čenia, Unia, Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Bože moj, Bože Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i sada i uvek i uvek u vekova. Amin. Ćemo šesticu da podelimo. Ja bih volio kad bi deca prišla ovamo pa da delimo deci presto. Lako. Ajde. Samo malo da pripremimo. Ajde, beži nazad. Ide. Hvala se, čao. Čao. Anja! Thank you.